Stvarno ste me, nisam znao da sam tako lijep, ovo nije to neka djevojka, šta je to moj Meša, ja mislim moja fotka. Izvinite, nekakva baglama. Ja, ti žene zove baglame, no. Dobro, ništa, ti imaš svoje to, ja ne bi se miješao. Sve u svemu, sad kažem što se tiče svega, aj drago mi je da ste opet došli da je to malo. Ja sam tvojoj rabije, ovaj, ja pođu reći majci, halalten, obećao, jer sam ostao nešto dužan još prošli put kad sam došao, rekao da se ispravi. Pa onda napravim jednu isto veliku grešku, propust, dan prije, nisam joj slago namjerno, znači trebao sam doći juče, ali ne dade se, otišao sam daleko, zaglavio sam. Mano i ormar, noća ću došli. E, Rabija, moramo, dok smo još u ovoj jednoj istoj priči, moramo, vidiš, onko ti je donio tablete, a ti ga kritikuješ. A gdje su? Eno i u ormaru. Eno i u ormaru. Ja sam kupio. Ali jučer se žali kad je tri dana ne pijem, ja njega zovem, rekao, gdje su tablete, pa ne pijem. Pokukao vam je taj ispred vrata i sad ja razmišljam, evo, hajdi snimili smo. A on rekao, hajdi isjeću ja to, znaš, neće to doći do Onke. Ali evo, pošto Onko reče, rekao je, sad ćemo da... Tri dana ne pijem, ja njega nazvao, rekao, pored tablete. A ja gledam i zajtra sam li živa. Sve se rešaje Allahovom voljom, znači možda će to i pomoći što neće malo da. Ti će pomoći što će odmah. Ne zna se. Ja, ej. Ali eto. Trebam ti pare mi da pripremite. Zašto? Za med. Pa neće sam ti rekao med. Čekaj, jesi ti donio med, njuo je u meni. Ima med da... A donio i tebi, jel? Kuli, varlama sam ga stavio. Dobro. Ješ čula sad da je poskupio? Kako? Znači sad je 30. 30? Ja. Neke, malo, kod njega i 50 ja ću pravo. Eto, znači, bit će plaćeno, znači. Hej, da potplatim drva. Drva sam krvama učila. A Boga mi još otplaćio i prošle godine. Hej, ja, i sad, ja. Ma neće, ove godine će u nju izvući što se tiče drva. Dala ona me 220. Kome imam još, govorila sam mu da me malo pričeka. Ne treba pričeka, da ću ja. A ti podaj, a ja ću tebi najem, da, kad bude pepsi. Pa vi to isprebijajte, kako kažem. A ja. Mora se jela dobra. A ja. Da, ne, koliko je do Vuku? Koliko je do Vuku? Dva traktora. Još jedan treba. Neće kora više. Ko? On, koliko treba? Pa tri sam mu rekao. A ja? On je možda razumio 3 metra. On je 3 metra, ja. 3 metra, 5,5 metra to. Ja, on je razumio te 3 metra. Aj, dobro. 3 metra, dobro. 3 metra, dobro. Neke, dok ja ovo ispletim, ja ću opet naručit kod njega. Nećeš, usit ćemo tam, rekao se, evo traktor. Pa nema to meni. Znaš ti koliko ja drva potrošim zimus? Ne mora biti 9, možda i 10 metara. A evo, Rabija, da ja te pitan sad, ono što smo pričali dok nisu došli, jesi ti pripremila sikire? Evo, došli smo na strojica. Nemam sikire. Nije valjda, nisi. Još ona meni kaže, djeti meni kaže, dođi, ne bi li isekli mi drva. Ima jedna klinara. A, klinara? Klinara. Pa tu za izbijanje klina. Pa, aj dobro, ja znam da ne mogu raspoloći utka sa njom ovako. Hajde, što si onda, nismo nikog ne posalamili, svak pita, ta ima najgori medeće. Pa dobro, čekaj, ta ima smo onaj dan išli isti. Pa ja. Ne možeš posalamiti, kada je bila s nama. A dabaj. Haj posalamije, sad živa bio. Neću, nije ona tila svoje posalamije. Pa pitao sam je tamo, ima jednu priču, pa nije to ona zaboravila. Kaže, da nas vozi, kaže, ti ne di njezin gornjegu, ali on neće se snimati, ne mora je tako, rako. Nek se. Mora sa nama, kako će s nama, on se mora snimat. Kaže, neće on, imam ja vozačku. Ne smije, kaže, radi posla. Pa imam ja vozačku, ne treba nam da ne... A nije to, biva neće radi posla, ali nije on u tom poslu više. Dole on je bio u kapa domu na čuvar. Pa možda mu žena ne da. Nije ovo žena. Ima 40 godina. Ja. Ida.
Vidio si ga znam i da. Nije. Upoznao sam. Neće, imaju dvojca, neće. Zato sam se našao. Ne bi ja se našao da čovjek oženje. Znači, moj onko rodilo je. Hvala drago, malo ja kažem, ja, sad, ja kad bi sam sebi izvadio da imam, ja, jer ja sam nabavio pčele zbog sebe i da imam neku zanimaciju, da imam nešto da ne hodam po selu i ovo ono, da imam nešto čim se, a tu je prvo ljubav. A opet moraš 100 kilo odvojiti za prodaj. Prvo ljubav, pa može, a, ja, po 25, 100 kilo. Ja ga puno trošim, ja ne znam koliko da, ali ja beli sok sa njih pijem, mislim ne, zato... Da. Amin da se obistini, samo nek malo nek pokvasi bar. Ja, malo sam pošao. Da pitan Rabiju, ja. Rabija, mene je Onko pitao prošli puta koja je moja pjesma. A koja je tvoja pjesma? E, moje su sve. Ne, mora biti jedna ona ne znam, u srce što dira. Izabrate, ne znam koju. Ne znam. Meni sve, samo ako je lijepa pjesma, meni sve odgovara. Ha, ako je ružna, ne mogu. Eto, ako je nismo čuli, može. Ali je plete, Bože. Harmoniko moja, suzom nakmašena, znaš li da je moja draga isprošena, znaš li da je moja draga isprošena. Sviraj meni one pjesme njene i pita je zašto je ostavila mene i pita je zašto je ostavila mene. Kako može srce ponekada boli kad nekoga ljubiš, a lažno te voli. Kad nekoga ljubiš, a lažno te voli. Harmoniko moja, još me samo tješi ova pjesma tvoja, još me samo tješi
svirače. Ja svirače. Kad ih ostavi. Ja se vidim moj kolega kako čovjek prepadne kad zapjeva. Prepadne čovjek kad pusti. Svi to radi. Jednom ja došao, meni moj jedan sajo, djeta, unuk mu došao, i mi se zapjeva, ja zasvira, on zapjeva, onaj mali. Što je? Nikaj koliki mu je zvužni. Djeta, mi smo zvužni. Malo bio, malo. Vidi kaj koliki mu je zvužni, kaj će ja kipa. Boiler. Boiler. Mi smo se ismijali, a djeta to reče. Ne čujemo, Rabija, šta se rekla? A promah napravila malo. Jej, nek se, da si živa i zdrava. Ja. Hedi još ovu kada mjesec u glas. Kada mjesec oblaci sakrio i kad svjetla u selu ne gore, kada čuješ lavišta čumara, prikraću se Čiću tarabujara i kusnut ću tri puta polako, da ne budim roditelje tvoje, ti otvori, ostalo je. Pašće na pod košulja i jelek, ti ćeš tiho zaključati vrata i ljubavi bit će puna soba od ponoći pa do Karabujara i kucnut ću tri puta polako, da ne budim roditelje tvoje, ti otvori, ostalo je lako. A ujutro kad se majka budi i pita se što joj či još drije, glavobolja, kak mu niko ne
Čučiću tarabujara. I kusnut ću tri puta, al polako, da ne budim roditelje tvoje ti otvori. Feri. Ja to nisam ponovila. Pa nema šta, evo, znači ne spušta se dlaka. Znači kako je čovjek pustio avaz, gotovo. On mu te pomoći. Gotovo je, znači. Moja rabija moja. Pa kako ova trešnjava glava ostane čitava? Kako trešnjava glava ostane čitava od ovog glasa? Nema joj ni sa trešnjava glavama, nita. Ozbiljno. A da on je dalje. Čekaj, kako je onda zapjevao tu na ovom tvom trgu? Na rabinom trgu. Ono je narodu za... Za dušu, ja bio. Za ovo. Ono je bilo... Ja, evo, ako ću reći. Znači, ako gospodin Žika gleda, trešnjeva glava, nikad nije kasno, evo gospodina, znači Čoloman Omer, zvani Omko. Jesam šta zaboravio? Izvini, jesu punoljetan. Jesam punoljetan, preko 60-ama. Eto, ja sam evo audiciju odradio, znači samo mogu poručiti čovjeku nek pogleda. Ja. I neku put i poziv, trebao sam ja mislim da kao četiri godine, je bila korona, ja sam bio živaj. Pozvan da idem. Aha. I tako da je onaj, ono, ona korona, tamo u martu kad sam ja trebao ići, najviše zavladala, nisam otišao i... Ja. A poziv posle nije došao? Nije kasno, ja sam iščekivo. A nikad nije kasno, ali ste bio tamo. Oviće on, a tako ću ja. Mi skupa, ako budem ja išao, oviće i on. Ja. Pa iš bio tamo ne bio. Ja. I dobio sad i od to. Jesi vidjela? A nisi vidjela boju do sad, jel da? Što, dobra boja, ja. A nije, evo to piše, biš kakva boja. Kakva boja, sad suklji. Eto, moja rabija. Čemu vrijeme, to mi vakat. Eto, ja. E, završite, ja. A završi smo, ali daj meni da ja čujem, će ti poselanje. Drugi puta, onaj, eto, nadgledaj, kad budeš dolazio da budemo slobodni, pa ćemo otići onda gore. Ja. Da promijenimo seću. Je, otići gore. Ićemo gore nabrati. Vikendi su gore, ima i lovačka, imam i ja vikendi. Ima gore ljepota, gore su umre i pčele, malo ćemo i do pčela, malo ćemo i ti ćeš ići. Ima i pčele, obi pčela, vikendi. Ma, malo ćemo gore, tako. Ja moja, ti si kriva što sam ja došao ovdje. Jesi. Jesi. Pa ne bi ja nikad možda u trešnjemu glavu došao da nisi nazvao. Ne. Znači, ja sam došao ovdje radi tebe, da snimim tebe. I tako sam je upoznao u ovku pa neš. Neke mlade tamo kazale, kaže ima. A joj bilo tako? Jedna su meni dale bru. A joj bilo tako? Ja. Znači, ne mogu ja više dolaziti ovdje i da idu oni da pjeva ja bez tebe. Ne može. Ne može. Nije red. Nije to. Nije red. Ne bi on došao nikom drugom, sam tebi ovdje. Pa možda bi nekad. Nekoj budućoj možda za... Ovdje... Radi rabije sam došao u trešnjevu glavu. Sve poslije što sam snimao je... Znači što sam došao tad. Ovdje koje svakako u celu. Rabija je alfa i omega, jel? Momci, eto da dogovoreno. Možda nekad, ja sam jednom sa Erdovom Ređepak snimali smo u Vranduku. Ima tam snimak, fina emisija snimljena. Ja sam tu isto pjevao. Bosna Ljublja ili... Bosna. Bosna Ljublja. Ja. Imao Mužić Novać tamo, Mohamed Mešić, njegova, Allah rahmetelj, on je umro. Stari svirač, Sevdalija, veliki. I tako da su se okupili u Vranduku, snimala je lijepo emisija. Da. Onaj, baš je bilo lijepo i tu sam ja otpjevao jednu pjesmu. Nećemo se lagati, ja sam upoznat sa radom kolegice, pozdravljam. Ja pozdravljam Erdu, Erda je jedna
divna osoba koju sam ja upoznao, malo sam upoznao taki koje žene koje su, mislim, ona stvarno je, ali žena onako da se lijepo ponaša, normalno ponaša, da ne gleda visoko, ne gleda ništa, baš ono, naša Bosanka, ona prava, onako, prosta žena i meni je drago, ja mi se i danas dani čujemo i čak i kad odem u Tuzlu i popijemo i kafu. I šta, ona, i ako Bog da jedan spot, ona će snimiti. Popijemo kafu. Može. Kad će doći meni sa tom svojom? Pa bih vam preko žena. To zlišao preko žena. Pa ja ne znam. Čekaj, gledaj, ti ispiteš mene u lomku. Treba mi doći, jel da? Ko? Da je upoznam. Ko, Irda? Ja. Aha, ona ne snima ona ove emisije. Ne mora ovo, da dođeš nako da vidim. Ma ja sam više od njega pitaš za neku. Pa ne, ona... Ne znam, ja ne znam. Ma nije ni dolazila ona nikad ovdje. Ona snima emisije. To je upali, provedi je kroz selo i meni vamo. Nećeš svakom... Rabija! Allah imanet. Allah imanet, da je. Hoćeš ti pozdraviti? Hoću, Boga mi. Evo, mikrofon je tvoj. Izvoli. Pozdrav. Selam. Pozdrav. Salamim svoje sve sestre, braću. Brata imam jednog. Svoje sinove, sve mlade, unuke, praunuka. Svoje ove pastorke, što su mi ovdje kraj mene. I vas posebno na, eto... Ne, ja sam lete. Televizija. A posalam im i one sestre, jedna u Zabljevićima, jedna u Ubranošci, jedna na Krčevinama, Gorviš Zabljevića. I njihove sinove, i njihove unuke, i njihove sve. Ima i po Italiji, ima po Njemačkoj, ima po tamo u Ameriki, ima svukuda. I tako, eto, ni šta bi drugo, ni... Jel to? Ja, i eto. Hvala. Hvala i te. Onko, po starini, ti si mi drugi. Jesam. Nemoj šta zanjeti. Hvala na dobrim pjesmama. Hvala i vama onaj na ovoj počet, pa ako Bog da, ja se nadam još skorom viđenju ovog. Da. Da ćemo se vidjeti, izaći malo gore, ali morate tu uzeti dan, znači nema... Ništa, to ćemo, znači, to ćemo dobro da ti... onda ćemo otići malo... malo. Ja, jer tu će biti malo nema više malo, obilaska, nema. Malo šetnje, da vi poznate naš kraj gore. Jedno lijepo brdo s kojeg... Kogod je došao na to brdo, može. Je se zadivio, gdje ti... Brdo je neđe... 900 nešto nadmorske visine, ali gdje ti vidiš do Tešnja, do Bjelašice. Ništa ne odaj, ništa dalje ne odaj. Znači, kad dođemo, znači, da to doživimo. Znači, kogod se razume, kad pogleda, ne može da vjeruje tako, jer nije to sad 1300. Ali nema prepreke između. Ali nema, dovoljno, da ti vidiš sve koliko na dlanu, kad je lijepo vrijeme. Ja, dovoljna visina, da. Samo je malo brdo, a kad god dođe... Znači, do Dejčića gore gdje sam se penio na Bjelašnici, do Lukomira. Sve, vidiš. Ti kad gledaš od odgost našeg brda, Bjelašnica je uvijek bijela. Uvijek misliš da je snijeg. Ja dok nisam otišao na Bjelašnicu, ja sam mislio da sve rekupo ljeta snijeg na Bjelašnici. Bijeli kamen, bijela svijena. Kad sam otišao, vidio da je to kamen bijeli. Ja jednač mislala ovo, to je po kamenji negdje. Ima i po Bjelašnicu kako hoćeš. Ima, to je istina. Što tiče Bjelašnice, to sam ja doživio. Pozdravljaš li koga ti? Pozdravljam svu ovu raj koja me zna, familiju posebno i ove sve ostale koje me znaju. Ne bi nabraju. A što ti naglasi komšinke? Joj, Ravijar. Eto, ovo je Meša. Najmlađi si, šta da kaže od ovih koji govori na nas. Ovdje, znači, ne računamo kamerman. Pa eto, šta, eto, fina nam je druža s tobom, hvala ti što si nas posjetio, što smo evo Rebija, što nas je pozvala, pozdravio bi, posalamio bi svoje djeco, svoje unučade.
tako je. Ja sve zaboravim da ti imaš inuča. Imam po Sloveniji. Zaboravim. Krok mi je bilo kao 15 godina unučat. Ja mislim, kad ja stao s tobom, mene pitao ko ti je ovaj mlađi brat. Ko je s ti godiš? To ćemo kasnije. Godiš 60. Uglavnom, znači, hvala vam da ste živi i zdravi. Do sljedeće pjesme i viđenja i priče. Ostanite mi živi i zdravi. Ostavi ti. Najte neke bosanske naše prave pjesme. Eto, znači, iz Trešnjeve glave. Sa veselom Rabijom i raspjevanom braćom, znači Omkom i Mešom. Svaka vam čast. Ja ću opet reći, nije ovo zadnji put, garantujem. Ja, nije. Allah imane. Allah imane. I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.